obitelji Ramazanske sofre. Ja se zovem Fazli Ćenesa, zvana Musić. Nasjećama sam, radim sve za Ramazan, sve stara jela, kalače, sve živo što god ide za jeftar. Pravimo kalače starinski sa pekmezom i sa ovim orasima. Sad pravim, pa ću nastaviti dalje da pravim. Idemo po jeftarima, zovemo jeftare sebi, kao prije već, mislim, tu je u godina 72 godine, tu je puno, nisam tu, da rekneš, mlađe. Eto, eto. U družinu sam bila u divama, pa sam sad prišla kod mine, evo godinu dana od prvog dana, baš mi je fino, dobre žene, družim se, zbog druženja najviše, zato što sam u penziji i tu mi baš prijaju žene i sve dobro. Večeras pravim jeftar za naše gošće, da možemo se jeftariti. Hormašice treba jedno jaje, dve oni šulje pekmeza, šećera, dvije pekmeza, dvije oni ulja i maslaca po potrebi. I brašna. Sad mećim prvo jaje. I stresam. Sad mećem šulju šećera. Ja to rado pravim, stalno pravim. To je starinsko jelo. Imam dvije vrste hormašica, suhe, a ovo su hormašice zalivene. Sa pekmezom i sa šećerom. Domaći pekmez i tu od moje bratišne, baš dobar domaći pekmez, sve domaći. Kod mene je sve domaće, ja sam odhranjena u kući, zemljoradničkoj, se kaže seljak koji pravoj, nas je kuća. E sad ja dođem i umutim. Četvrtinu maslaca ide. Po to po potrebi možeš metiti kajmak ako nemaš maslaca. Pošto imamo maslac, mi mećemo maslac. I prašak na kraju za pecivo. Sad mutimo dok ne dobijemo dobru masu. Mene je velika bila porodica od oca, pet braće i ja jedna, šesta. I kod mene su bile snahe, dvije starije, o svojim budućnosti pričam. Bile mi snahe dvije starije i meni su kao roditelji sve viču, hajde čuvaj govira. I ja nikad se naučit. Dođe vrijeme da se udam, nemam pojma da šta znam. A ja, nije, hajdi ti, kaže, idi tam radi, ima snahe, ona je viče ova, ona, ono, a ja dođem i momentalno 20. godini udam se. Iz Čifuka u Šamere, za Fazlića. A ja sam zvana Musić. I kad je tam bila, ja sve ko bregi znam, ne znam ništa. Znam, ono, sam malo ispod oka gledala kako snahe pravi. Bim sve krvaviće prvo jutra, gde kaže, da li znao nam napravi krompiršu. Rekao, znam, a kod mene, kod oca šenica se radi. Sijalo 150 duma zemlje. Šenicu sijali se. A u njiha je bilo braš. Rekao, znam. Zakuhaju. Kaže ona mi, de ako ne znaš, ja ću. Rekao, znam, ja bom. A u mene oni jeteva, ja otišla nam pravi pitu. A ja malo vidim, malo sam shvatila kako. Ja razvučem. Napravim, kad ona zovn smuga, laremetle, svekra i svekare, svekrva su tamo, kaže, hajdi ba sefudine, vidi kakva nam je Musićka napravila pitu. Ja mislim, hej, ja nisam znao napraviti, sam s dom razvit. Ja s tebi radi 100 juvaka, pšenicu, maslancu, ja pravim non stop.
Ali nisam znala tu. I ja malo pomalo sve svekrve, sve kobajagi znam, sve svekrva. Nama dolazi ti gosti, svekrva nama kobajagi sve napravi. Oni ona pravi, a ja sve gledam. Odo ja rekao, malo pravi ploču, napravi kolača, ali sve uvirim se pa zapišem sve skovanam, zapiješ. Sve sam se o sve svekrve naučila, ali svekrva mi je Allah rahmetile, rahmetuju duši. Ona je bila aščija, počitajim čahmer. I ja sam sve od nje naslijedila, o svoje mami nisam. Ne mogu tu da reknem, moja mama je dobila snahe u 400 godini i ona je se snahama tu predala i tu je to, tako je to bilo. I ja sam svoje tri ćerke tako naučila. Što se tiče tuga, imam im tri. Jedna je u Potoku, sad će Nena postat. Jedna je u Ferzovćima i frizer kamizira tu. Njiha sam isto učila od prvije, zato što sam ja bila neiskusna. Eto, eto. I sad moramo još mjesto, nije nam se još ovu istopio maslac. U druženju kuham maslance. Većinu Mina mi sad rekne maslancu, pošto mislim kažu, ne znam ja, kogod je probao moju maslancu, ali ja osušim i razvijem dvije pšenične juke, ali pola pola. I ja njiha osušim, razvučem veliki stu, osušim i ja tu metim domaći kajmak, metim ulje i složim četiri, laku tevsija četiriska bude. E sad ja moram brašno stavljati. Već mislim dovoljno je brašno da stavljam. Brašna kao pod rukom kad osjeti se. Brašno nema tu da mećeš brašno da imaš mjeru njeku. Tu nema, u mene je sve od oka. 52 godine u braku živim, sve mi je od oka. A sve je uspijala. Što se tiče toga. E sad prvo miješimo prašak i brašno. Prije je bila soda. Prije se mećala soda i tu kašikica na mala sodi se metne. Ako metne se više ono naraste pa bude ako još duže pečeš, znaš kako bude, možeš čovjek glavu razbiti, toliko budu. A ovo ti je, mislim, prije nije bila praška, prije je bilo samo pekmez, šećelja namalo se uzimala, sve od pekmeza. Što se tiče toga, život je prije bio starinski, nije kusa sad na internetu izvuku. I evo, kaže, naučila me mama. Ne može to tu. Gdje ti odoka napravi bez interneta? A lako je sa internetom. Mi starije žene bez interneta pravimo. Nama tu ništa. Mjera ne znači. U druženju mi sve spravimo starinska jela. Pelte pravimo oni halopitu, sve ova starinska hrana se kod nas pravi ovdje. Mi ništa moderno. Što je moderno, mi ne pravimo sa šlagom. Pošto smo mi na to odhranjeni. E sad ćemo mi kolače oblikovati. Sad ćemo unutra mećati malo oraha. Pošto prije su žene mećale oraha, namjesto da bolje izgledalo, bilo oraha, a nije bilo, sad ovdje što meću. A ulje se mećalo, maslo, sasvim malo, nije bilo ulja, ulje se uzmalo na fritare. Ja ću malo rukom, ruka je čista prava. I sad ovako uzmemo kašiku i oblikujemo. Otvorila prije.
One su uglavnom biti ukusne i slatke. Pošto rende, ovo ide na rende starinske, ali pošto nema rendeta, sad ćemo mi viljuškom na kraju, ja to išaram i to bude super. Dijelimo recepte, pričamo ko šta, kome se šta sviđa tu. Pravimo i se kaže dijelimo sve živo. Slažimo se, a što imamo Aminu, to je super. I Nuru. Nura i Mina svaka čast. Za pohvalu svaku. Sve su nam žene fine u udruženju. Što se tu tiče, nema problema ni za, da rekneš da. Mislim da se nećemo rasut, da ćemo biti skupa dugo. Tu se da rasut nećemo. Ima nas u druženju skoro 30, mislim. Nisam baš sigurna, skoro 30. Nastavit ćemo, ako Bog da. I dokle kome bude sudbina, ja mislim dokle god mi je sudbina da se društvo ovde. A kad za druge ne garantujem. Kad budu ove hrmašice gotove, pokazat ću kako izgleda. Svako može uzeti recept, smiješ im svakom iznijeti, što se tu tiče. Prijatelji ramazanske sofre. Evo sad zadnju pravim i sad ćemo viljuškom, može ovako, viljuškom da oblikujemo i onda riđi ovi dvije čaše vode, a dvije čaše šećera, jedna čaša vode u vardu. I ladno šerbe, hrmašce, ili hrmašce obratno. Već ne smije oboje da bude vrelo zato što bi šok dobila. E sad ovako. Evo sad kad oni njiha ukrasim, stavim šporet, malo do jedno 15 minuta, 20, najdalje, ne treba više. Ako ima Lorena, dobra. Ako nije, tu drugu. I tu će, tu je tu. E, pošto sad hormašce gotove, sad je vrele hormašce hladna varda. I sad ću da zalijem, pomalo se zaljeva, siguram da ste i vi proba pravi za jeftar, da su dobre i da su starinski. To je najbitnije, nema starinu za sačuvamo. Evo sad, i tu pomalo se zaljeva, tu se ne zaljeva opruk, ko što onaj rekao. Sve se upa lako, sve se istrise. I bacimo četvrtinu limuna, pola, koliko ko želi, može čitav limun. Tu se može praviti, to je za bajram, za sva sobeta. Mislim, ne se niko postit. Tu kvalitetno, lijepo, slatka, dobra poslastica, što tiče toga, za sve. I da staji, da se ohladi, pa onda možemo probati. Nije nikakav problem. Hoćemo ovako malo pokazati. Evo ovako izgledaju moje gospode drage. Pravite samo starinsku hranu. Pa ćete živjeti dugo ko ja. Prijatno, doviđenja i hvala. Gledajte nas opet. Prijatelji ramazanske sofre.